Thank you.
Борюшин, Мирица Ильич, Елена Гранич, Йована Калайчик, Йован Летич, Кристина Николич, Мирица Павлов, Александр Попов, Катерина Попов, Катерина Кровь, Александра Смилькович, Станко Супа, Лазар Топич, Урош Узевец, Александр Цетович. Smer autor
Trećina Jovan Mušurinac. Marijan Despotov. Marko Đukić. Aleksandar Ivkov. Dalibor Ilić. Nikola Ilić. Đorđe Kozarev. Strahinja Jelenković. Ivan Skuba. Marko Stanković. Stevan Horvat. Janko Hromić. Dušan Lizanac. Dimitrije Vintec. Stanko Kaurin. Tomislav Mičić. Milorad Novaković. Zoran Stojišić. Nikola Topalović. Nenad Kajradinovski. Milan Čupić i Mladen Šajević. Danas smo se okupili ovde kako bismo zajedno
neka i ovaj trenutak bude prilika da se osjećaju ponosno zbog vaših i muči. Dragi Marko Dragovicu, dok se danas opoštate od srednje škole, znajte da se svet ispred vas otvara sa nebrojenim mogućnostima. Vaše obrazovanje, veštine i pameti su teme na kojima ćete graditi svoju budućnost. Gracias.
životima mladih ljudi. Njegova vera i snaga znanja je ostavila trajne utjece na nas i dala nam smer u kom treba vjerovati. Povedena je njegovim primjer, naša porodica donela je odluku da svake godine nagradi prijatelja đaka koji se ističe svojim karakterom, željom za učenjem i svojom ličnošću. I eto već više od 15 godina upravo to učinila. Naša je želja da na svoj način pružimo doprinos i da istaknemo prave vrijednosti u vremenu u kome živimo. Da pokažemo da te vrijednosti nemaju vremensko ograničenje i da su prepoznate iz cijeli. Porodica, Zobolica. Plaketiku. I novčanu nagradu ove godine dobija Milica Stojanović, učenica trećeg sveta odeljenja smer ljubavi. Ajmo, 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 aj
Tresnila, kakve su vatre
ti gasila, na kakvom sam bio, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio, a ti si me spasila. Došlo je vrijeme
bez tebe ostala, otaca bez tebe ostala. Znanje, ali smo također naučili mnogo šta o sebi i svijetu oko nas. Sada, dok stojimo na pragu novog poglavlja naših života, vrijeme je da se zahvalimo svima koji su nas podržali na ovom putu. Pre svega, želimo da se zahvalimo našim dragim profesorima koji su nam nesebično delili svoje znanje, strpljenje i mudrost. Vaša predanost i posvećenost bili su stubovi naše edukacije. Zahvaljujući vama, postali smo bolje verzije sebe. Stekli smo samopouzdanje da sanjamo velike snove. Danas, kada se opraštamo od ovog dela našeg života, budimo zahvalni svemu što smo postigli i svemu što smo naučili. Neka nas naša prošlost podsjeti na našu snagu, a naša budućnost inspiriše ka novim vidicima. Osoba koja se posebno zahvaljujemo jeste naša razredna Dragana Poča. Podrška, mentor i pre svega prijatelj. Uvijek ste bili tu za nas, spremni da nas saslušate, ohrabrite i pružite nam podršku kada nam je bila najpotrebnija. Vaša posvećenost i predanost svakom od nas bili su izvor inspiracije, ali i motivacije. Vi niste samo prenosili znanje. Već ste nas učili važnim životima.
životnim lekcijama. Učili smo poštovanju, toleranciji, timskim radu i mnogim drugim vrednostima koje će nas pratiti celog života. Zahvaljujući vama postali smo bolji, spremni da nove izazove pogledamo pravo u oči. Vi ste ostavili trajan utisak na svakog od nas i želimo da znate da će vaša uloga u našim životima biti večna. Vaše reči ohrabrenja i mudrosti bit će vodilja dok koračamo u budućnost. Bez vašeg vođstva, podrške i ljubavi, mi ne bismo postigli sve što danas jesmo. Hvala vam što ste verovali u nas, čak i kada mi sami. Neka vaša strast prema učenju i vaša posvećenost prema đacima nikad ne izgleda. Siguran sam da ćete nastaviti da budete izvanredan profesor i inspiracija za mnoge generacije koje dolaze. Svi smo ponosni što smo imali priliku biti deo vašeg razreda i deo vas ćemo uvek nositi sa sobom. Molim vas, vaša ekipa. Koliko 4 godine vašeg srednjoškolskog obrazovanja pravi razliku, u svakom pogledu. Upisali ste srednju školu kao deca, a napuštate je kao ljudi, objedinjeni zajedničkom misijom polaganja maturskog ispita i dobijanja diploma. Upoznavši neke od vas, shvatila sam da promjena nije samo fizička, nego i psihološka, emocionalna, logična. Postali ste zreli, odgovorniji, neki od vas sposobniji, a neki sigurniji, bogati samopostavljeni. Lepo vas je videti, tako zrele, elegantne, doterane, u ovom svečanom trenutku velikih promjena. I ja vam čestitam jer ste do maturske večeri uspešno stigli. Ipak, moje emocije u pogledu jednog odeljenja, mog 4.2, danas su pomešane. S jedne strane, veoma sam ponosna na ove drage mlade ljude koji su ispit zrelosti uspešno položili i opravdali moje poverenje. S druge strane, kada počnem da govorim o njima u prošlom vremenu, koliko smo imali divan odnos i koliko smo se međusobno razumeli i poštovali, osetim knetlu u grlu i glas počne da me izdaje. Bez obzira na to, moji gimnazijalci su zaslužili da čuju šta mislim o njima. Kada su se upisali u prvi razred, pomislila sam da je odeljenje spoj nespojivo. I zapitala se hoće li uspeti da ih međusobno povežem. Rokere sa narodnjacima, introverte sa ekstrovertima, društvenjake sa prirodnjacima, snažne sa lagodnima. I počeli smo da se upoznajemo polako. Moj zadatak kao deanskog starešine leže u tome da ih nauči da smo zajednica koja prihvata različitosti, koja ih ne osuđuje, nego bodri i podstiče. Tamo kada smo napravili neki pomak u prihvatanju, desila se korona. Pa opet napravila jaz takvih razmera da o njima svedoči jedna dečija misao da je bolje da idu u školu grupama nego kao odeljenje. Shvatila sam da ostvarenje mog cilja da ih ujedinim neće biti lako, ali od njega nisam odustala. Skoro svakoga dana odvajala sam nekoliko minuta od časa da porazgovaram o onome što ih muči, a moji gimnazijalci bili su vrlo otvoreni i iskreni. Nedavno su mi rekli da im je u sećanju ostala jedna igra sa Čosa koju su obožavali moj tajanstveni prijatelj, kada su jedni drugima poklanjali neke sitnice, slučajnim odabirom cedeljice na koje je pisalo ime tajanstvenog druga. A onda se desilo prihvatanje, razumevanje, spontano i neočekivano. Četvrti razred bio je kruna drugarskog odnosa. To sam shvatila
kada su prvi put pobegli sa hemije. Svi do jednog. Ušla sam u učionicu na sledećem času i rekla im da su svi dobili neopravdane, ali da cenim što su složni. Na ekskurziji sam razumela koliko jedni u drugima brinu. Kada se jedna učenica izdvojila i priključila šetnji sa drugim odeljenjem, nastala je opšta panika. Iako se ona nalazila samo nekoliko metara od nas, nije bila svesna da je tražimo, drugari iz odeljenja nisu odustali dok je nisu pronašli. Bilo je nesuglasica i to je ljudski, ali je više bilo šale, smeha, podrške. Atmosfera u odeljenju bila je topla, nekad je zavisila od stila rada profesora, interakcije sa učenicima, a svaki profesor trudio se da deci na što bolji način prenese znanje. Smatram da ste na mojim časovima bili dovoljno slobodni da o tim temama diskutujete, procenjujete drugačije mišljenja. Cenili ste kada je profesor dosledan i fair prema vama. A ja se nadam da sam vam pokazala poštovanje, ljubav i predanost, da sam vas stimulisala da se večito usavršavate i da sam vam usadila želju i odlučnost da od svojih ciljeva nikad ne odustajete. Da budete uporni i spremni da se nekih stvari odreknete kako biste stigli do cilja. Svoj cilj sam ostvarila. Mislim da sam uspela da vas međusobno povežem, da vas naučim odgovornost i istrajnost. Možda ste nekada mislili da sam stroga i da su više poštujem pravila, možda sam češće bila džoker razredna, spremna da pomerim odgovaranje ili lektiru, ali procenjujem da smo imali pravu meru, meru uzemnog poštovanja i razumevanja. Smatram da je ova škola utrla put vašim daljim saznanjima i bila dobra smernica za ono što vas u budućnosti očekuje. Želim vam da postanete sve što ste zamislili. Dobri IT stručnjaci, pravnici, psiholozi, pedagozi, logopedi i da period tranzicije što lakše prebrodite. Iznad svega, želim vam da ostanete dobri ljudi i da nikad ne zaboravite ko ste i odakle ste potekli. A mi, profesori, ćemo se truditi da vaše uspehe pratimo i da se radujemo svakom napretku u vašem životu. Hvala vam što ste i vi nas nečemu naučili, da se svet menja i da smo svedoci tih promjena. 4.2. voli vas vaša razredna. Dobroveče svima, želim da se zahvalim prvenstveno našoj razredni Slavici Strtić, koja nas je provela ove 4 godine i bez koje vjerojatno ne bi bili tu gdje jesmo sada. Pošto pričam na pamet, imam malo poteškoće, ali želim da se zahvalim posebno direktorici i zamjenici direktora koja nas je pustila da prođemo. Tamo su, hvala. Aleksandri. I svima ostavimo vam nezavine. Svi ste danas lepi i danas sve u povesti. Hvala što ste nam, Klasaka Slavice, hvala što ste nam dali krila, a mi ćemo i dalje nastaviti da letimo hrabro, kao i ove prethodne godine. I naravno, mala pije samo kugo. I za vas kugo. Hvala svima. Šest proba test. Ja bih prvo nešto iz glave da kažem. Prvo želim da čestitam svima koji su prošli maturu, koji su završili. Želim vam sve najbolje. Pre svega bih da kažem par reći za najbolju osobu koja nas je izvela na pravi put, našu razrednu, jer smo mnogo zdenja. Ima neko pismo, smo mi napisali, to bi ja da pročitam sve, nije problem. Što je pismo napisalo? Tradicija, neki bi rekli, svake godine se jedna generacija skupi ovdje na ovom mjestu kako
kako bi se oprostili od prijatelja, profesora i raznih starešina. A s obzirom kako je to postala tradicija, evo i nas na ovom mestu. Generacija 2004. Znali smo da jedan dan mora doći do ovoga, ne možemo za ove postati u srednjoj školi. Istina, prošlo je brže nego što smo očekivali, ali bilo je lepo. Vreme je da krenemo dalje u neke nove pogode, nove izazove, neka nova iskušenja, životne prepreke. Stigli smo i do te famozne četvrte godine, ali to nikako ne bismo mogli bez vas. Sve ovo zahvaljujući vama, sa vama smo u 4 godine, uz vas smo sazreli i izrasli u prave ljude, a to je najvažnije. Vi ste doprineli našem sazrevanju, hvala vam, do neba, za svaki opravdani izostanak, za svaku dobru ocenu koju možda nikad nekad nismo zaslužili, pa čak i za naš maturski ispit. Od srca se zahvaljujemo na izdvojenom vremenu, trudu i radu sa vama. Nije bilo lako, ali smo uvijek znali da iza nas stoji neko mnogo jak, da nam čuva leđa. Imali smo najjaču razredu na svijetu, divimo se. Pre svega jeste dobra osoba, žena koja čvrsto i neustrašivo stoji na svijetu. Uvijek ste nam bili primjer i to ćete i ostati. Nikada vas nećemo zaboraviti. Ne možemo uvijek biti sigurni što se tiče nekih stvari, ali što se tiče vas, sigurni smo da vas nikada nećemo zaboraviti. Jer jedna je Jasmina Gvozdenac, jaka, autentična, skromna, mudra i inteligentna. Drago mi je što mogu i danas ovdje, onako iz srca da kažem,
da mogu da se svima vama obratim kao nastavnik i kao razredni starešina. Ja ću biti kratak. Gde god da krenete i gde god da život bude vodio, budite ljudi. Budite ljudi pre svega po svaku cenu. Zbog sebe, svojih roditelja i zbog onih koji budu ponovo došli posle vas. Jer će se voditi vašim primjerom. Što se mene tiče, toliko. Želim prijatno veče i živjeti. Citiram Slavicu Trtić, svi imaju pravilnik samo 4-3 nikomu vakitu i hvala vam što ste nas učili da je besplatan ručak najskuplji ručak. Hvala vam puno, uživajte. Razne mudrolije. Profesori, sad sam zaparala, malo sam popila. Profesor, kad dođite, dođite. Želim puno da vam se zahvalim na ove tri godine koje ste nas izdržavali. Evo sad ću Milica da rastavim. Ali želim da vam se zahvalim u ime celog razreda. Mi smo na poklon dali neki. Mi prvu godinu smo bili online i nismo se baš spojili svi u razredu, ali smo posle drugu i treću godinu probali svi zajedno i bilo nam je jako lepo, bilo je tu i svađa i svega, ali na kraju je bilo sve super i volim vas sve. To je bio profesor Bora Nagin, aplauz za njega, molim vas! Vama hvala na svemu, zaista jako lep razred, dragi ste mi svi i žao mi je u neku ruku što se mi rastajemo, ali bit će prilike da se družimo na nekom drugom mestu, ne mora to biti škola. Sve najlepše! Učenicima koji su učinili ove naše tri godine mnogo posebni, a najviše bih želeo da se zahvalim Čedomiru Zdrnji, našem razredu, koji je prošao kroz mnogo stavke s nama. I spremili smo jedan poklon od nas za njega. I želim da pozdravim još jednog profesora, Zorana Rajaka. Neko ko želi da se obrati ili da nastavimo sa programom? Ne želi, dobro. Još jedan veliki aplauz za vas sve. A ja ću da vam poručim, pošto smo profesori sve lepo rekli, poželim vam sve najlepše u životu. A ja vam poručujem, uživajte u životu, uživajte što više. Thank you.
Zato hladi na lete, Bože, do juče bila si djete, danas, slava te večera, za ljuba rođena. Bože, ti me ne zoveš na priče, možda, neću ti ponovno priče, nemoj, ne traži ljubav od mene, jer nisam sreća sa žene. U koje se družiti. Oh, oh,
se svi, i na život rado živi, pa mi dana skoro krene, neće već kaj druge. Ostaće živi kad mi odlo.
svi ovdje znaju da sam sa usen, a kada nešto počne ja te bezvijem. I kada se ne kaje, moja lepota voli, ajde leči se, još sam za slova sa sutražanice, ruzbani, već nosi tebe. Oh,
Yeah.
Ove si plakala za njim, da li su ti
šalje. A ja ću da živim sam. Oh,
Što pogledam vas
čast, bravo, svaka čast, majstore. I dalje se traže da kaže ovako. Moram da ti priđi, ne ljubi se mala, odako je samo vjena, ko sam i nisala. Moram da ti priđi, ne ljubi se mala, odako je samo vjena, ko sam i nisala. Kakva kosta crna, kakva beba nota, doštalo me djevojko, doštalo života. Kakva kosta crna, kakva beba nota, doštalo me djevojko, života. Kad si došla za igrami srce iz nedara, ja pomisli da je došla moja ljubav stara. Kad si došla za igrami srce iz nedara, ja pomislim da je došla moja ljubav stara. Kakva kosa crna, torba bela nota, koštalo me djevojko, koštalo života. Kakva kosa crna, torba bela nota, koštalo me djevojko, koštalo života. Je! Evo bit ću uskoro. Evo ide. Za devojko. Može za devojko. Ili jedan mogla. E, sad za mogla. Juče sam bila prvi put kod doktora i čito godišta mi je rekao. Ostavi tubu da stati drugi, sam tako ženi već odavno predao. Sa tobom
u petrku i si ipak nešto sa svijetom. Kako se mi komuniciramo? Bile pogodane i imale svoje mane, ni na jednu čovjek da se oslovi. Ali ti si ptica redka, ono što se dugo čeka, plavo ono ko te život pokloni. Triju je doj, i žena i sestra i drug. Triju je doj, na stvarno bih bio mud, a da pustim ga ne tako. Nisam te naša lako, ti u jednoj, s tobom i lika voj, a da pustim te tek tako. Nisam te naša lako, ti u jednoj, s tobom i lika voj. Ti u nikako, to je bilo. To je to. E, pazi sad, sad ćemo biti što nikad nije bilo. Hey!
našoj godnobiti zaljubljen u damu. Pomalu si kao puno saunara, dišeš bez veze i noću i danju. Ti kaži ti ćeš ti ću pomati ćeš i vaše godnobiti zaljubljen u damu. Vaše godnobiti jedna, tri, drugi slovo, so, osim u teatra za šetanje, visoka i meta za plesanje, kamina ti sveta, pusti, pusti vodu, pusti, pusti vodu. Osim u teatra za šetanje, visoka i meta za plesanje, kamina ti sveta, pusti, pusti vodu. Vaše govo biti, zaljubljen u davu, vaše govo biti. Kupi s tobom, osim u teatra za šetanje, visoka ti peta za plesanje, kalina ti sveta, pusti, pusti vodu, pusti, pusti vodu. Osim u teatra za šetanje, visoka ti peta za plesanje, bila se prostota. A zašto se napila? Cijelu noć je slavila. Cijelu bure topila. A čisto se opila. Da, da, to je to kraj. Ma svi da igramo. Da, da, to je to kraj. Ne da se volimo. Da, da, to je to kraj. Ma svi da igramo. Da, da, to je to celu noć da pedamo. Komšije su delije, a te su ne delije. Jebe me ga se lupuje, deli se to lupuje. Skoro širom čašije, prijatno me prije. To ništa ne čuje. Uvijek se zajedno, uvijek se završi.
samo još i pesama. Ido! Da smo živi i zdravi, još da li nas to znaje pesme i vida. I danas čuvamo da su najbolje žene, ovaj koje danas vole život i grata. I prođuli smo čase. Da smo živi i zdravi, još da li nas to znaje pesme i vida. Sada
mislim da se smeši naša starostika. Ove divne oči, oči zabavnika. Salzi da se smeši naša starostika. Ove divne oči, oči zabavnika. Našu smo ljubav predugo bili, a eto malu vlasno dobili. Eto nam šalje Božije suze, živote noćas od mene uze. Našu smo ljubav predugo bili, a eto malu vlasno dobili. Eto nam šalje Božije suze, živote noćas od mene uze. Moše prolaze, šarovi po svoje uvek dolaze. Igrali smo samo tuđe uloge, kao loši glumci izgubi smo sve. Igrali smo samo tako tuđe uloge, kao loši glumci izgubi smo sve. Našu smo ljubav predugo bili, pa je ko malu vlasno ubili. Evo nam šale Božije suze, život je to čas od tebe uze. Našu smo ljubav od drugu bili, a je to malo vlasno ubili. Evo nam šalje Božije suze, život je to čas od tebe uze. Slučajno, da mi dođeš ko običan san. Ti su moje bijeli lagude, svoji kriva kod ne stane da. Ti su moja bijeli lagude, svoji kriva kod ne stane da. Samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Daj, ja ću te pisan, pisan koja mjerila bude. Pa neka je samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude.
se vraćamo, svaka vam čast.